31. smotra fudbalskih veterana posvećena nekadašnjem predsedniku Upske opštine Miroslavu Selakoviću Falji održan je u ponedeljak. I ovoga puta su se okupili učesnici iz Kragujevca, Pančeva, Mionice i Uba. Pehar je ponovo ostao u vitrinama jedinstva. Vrlo je važno što smo pobedili, osvojili ovaj turnir četvrti put uzastopno. Nismo do duše bili tako ažurni da ugraviramo na onaj pehar, ali ima mesta da se stavi, znači 2013, 2014, 2015 i 2016, znači četiri puta uzastopno, prethodno je bio dva puta Mika Mudić. Meni je posebno drago, pogotovo što smo na posljednjem gostovanju u Kragujevcu doživjeli debakl. Dobro, nije to neko prvenstvo i titula šampiona i tako dalje, ali ja uvek sam za to da se pobedi. Dobro, lepo je i treće poluvreme kao što se vidi, ali mnogo je drugačije raspoloženje kad osvojiš onaj tradicionalni pehar. Organizaciji ovog događaja pomogao je Nemanja Matić. Ja mu se posebno oko toga zahvaljujem, to sam i rekao i u glasu Tamnave i nadam se da će to trajati dugo i njegova karijera da bude još uspešnija nego što je sad. Mislim, ne on lično, nego Chelsea malo, što kažu, varira, ali nadam se da će biti bolje. Organizatori turnira su zadovoljni načinom na koji je realizovan ovogodišnji memorijal i čvrsto rešeni u nameri da i naredne godine Ubljani osvoje ovaj turnir.